I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Ovo nemam pojma. Ali pucaju se bazuke. Zato ja bježim. Ovo nema logike. Čeka. Evo. Ma daj, snajpat ću vas. Ovaj troluje s mačetkom. Neš me nikako da pogodim. Pogodim. Je. Aha, to sam skanto. Eto. Idemo dobro. Da spawnu. O, kola smo pali bazukom. Pozdravit ću... Kako se zoveš, brat? Pozdrav za mene. Pozdrav za player 2000 ne mogu baviti 561.